Pijem, draga moja braćo, jednog djeteta u školi kojeg su pronašli. Dijete koje mu je majka preselila. Zamislite njegove riječi. Dijete možda drugi, treći razred. Kaže ovako, mama, kaže, mama, ja ti pišem ovu poruku zbog toga da kada umrem kao što si ti, uzmem ovaj papir sa sobom i da ti pokažem da te nisam zaboravio. Mama kaže, ja ti pišem ovo pismo da kada umrem kao ti, ti pokažem da te nisam zaboravio. Kaže, mama, stalno klanjam i dovim Allahu, kaže, da to redu džendet. Allah, kaže, počeo sam dobro i da jedem i slušam. Ne prljam veš, kaže, u kuću više. Stalno si mi govorila da ti prljam u kući i da te umaram. Majko, halali zbog toga. Majko, kaže, halali zbog toga, Allah mi te sačuvao, kaže, vrati nam se i živi sa nama. Kaže, vallahi, dajem ti zavjet, obećavam ti da ću te, kaže, slušati i da ću čistiti za tobom i da ću te, kaže, ostaviti da spavaš, kaže, da odmaraš. Dragi moji brate, čisti i pomaži dok je sad s tobom. Ostavlja je da odmara i spava dok je sad s tobom. Nemoj da i ti sutra napišeš ovo pismo i govoriš, mama, pišem ti da bih ti rekao kada sutra umrem da te nisam zaboravio. Čini joj dobročinstvo sad, dok je s tobom na dunjaluku, dok još imaš vremena.